Sagledavši celokupnu problematiku u zemlji koja se odnosi na oblast dečije oftalmologije, uočili smo da tu postoji vrlo veliki broj problema i da postoji neusaglašenost stavova vezano za problem korekcije dioptrije, samim tim za ostavljanje, svesno ostavljanje velikog broja slabovide dece bez nekog bitnijeg razloga. Iz ovog razloga odlučili smo da pokrenemo, da damo mogućnost ovoj populaciji da se u našoj zemlji sprovode savremeni stavovi vezani upravo iz oblasti dečije oftalmologije. Tako da smo uključili u tim jednog od izuzetnih imena dečije oftalmologije, profesora Autratu, koji je više puta nagrađivan prvom nagradom za mnogobrojne studije posvećene upravo problematici, oftalmološkim problemima kod dece. Prošle godine to je bila nagrada, dvostruka nagrada, dva puta prva nagrada na kongresu u Barceloni, što je retkost u istoriji oftalmologije da se osvoje dve prve nagrade u istom danu na jednom kongresu. Iz tog razloga smo odlučili da profesora Rudolfa Autratu uključimo u naš tim i da nam pomogne da zajedno rešimo problem, oftalmološke probleme kod dece u Srbiji. Oftalmološki problem kod dece nije samo korekcija dioptrije, to je rešavanje problema strabizma, zapravo razrokosti, rešavanje problema ptoze, odnosno spuštenog kapka, hiruške procedure koje se preduzimaju kod progresivnih, kod napredujućih visokih kratkovidosti u cilju da se smanji trend porasta dioptrije da bi se u jednom momentu adekvatno korigovala i brojne procedure koje se primenjuju kod najmlađe dece u slučaju zapušenosti lakrimalnih, odnosno suznih kanala, što, kako vidim, jeste ovde na ovim našem podneblju takođe jedan vrlo veliki problem. Zahvaljujući profesoru Autrati, mi smo već evo nekoliko meseci u radu zajedno sa njim postigli izvanredne rezultate u korekciji, u laserskoj korekciji dioptrije kod dece. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da su ta dečica sada odbacila svoja kontaktna sočiva i svoje naočare. To su bili problemi rešavanje dioptrijskih problema u slučajevima razlike dioptrije između oba oka kod visokih kratkovidosti koje nije bilo moguće rešiti naočarima, a gde je postojala nepodnošljivost kontaktnog sočiva, tako da smo na neki način ovoj deci omogućili da sutra to ne budu slabovidi članovi populacije i da idu u redovnu školu, a ne u školu za slabovidu decu.